Zdravo, dragi ljudi, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Biljana, vaš mentor za srećne finansije. Ja sam tu da vam pomognem kako to pravilno i uspešno da upravljate vašim ličnim finansijama i vašim porodičnim budžetom. A ako ste roditelj koji brine o svojim finansijama, koji je zabrinut za budućnost svoje dece, želi da uštedi, da zaradi što više za sebe i za svoju decu, ovaj video je baš za vas, zato što ćemo se pozabaviti ozbiljno vašim ličnim finansijama i podelit ću mnogo toga korisnog i dajem i poklanjam besplatne alate, tako da ostanite do kraja ovog videa. Sigurna sam da su se mnogi od vas susreli sa situacijom da na kraju meseca dočekate na nuli, bez obzira koliko ste se tog meseca trudili, radili, čak možda i više zaradili, ali iskrsno je neki nepredviđeni trošak, nešto se desilo i na kraju ste opet završili isto i onda je došlo do velikog razočarenja, opet niste uspeli da uštedite, ili vi koji ste i nešto uspeli da uštedite niste uspeli ništa specijalno od te štednje da napravite, da je umnožite, pa nešto konačno da iskoristite i kupite ili uložite. Ako se prepoznajete u toj grupi, onda stvarno ovaj video je za vas i ostanite do kraja, slušajte što imam da vam kažem. Razvila sam jedan sjajan sistem, ja to zovem tabela za upravljanje ličnim finansijama i zovem je 65, 20 i 15, objasnit ću vam sve zašto, jer zapravo postoji raspodela naših prihoda po određenim procentima. Ako ne znate ko sam ja ću samo ukratko da vam se predstavim. Ja sam inače po zanimanju diplomirani ekonomista i bankar sam, dugo sam radila kao savjetnik i za fizička i pravna lica i bila sam rukovodilac filijale, sve sam ja to onako znala, ali u praksi ja sam zapravo bila jedan impulsivni kupac koji nije imao ušteđevinu, koji bez obzira što ume izuzetno puno da zaradi, ne ume na kraju ništa da uštedi i ni u šta normalno samim tim nema ni da investira, iako mi je poznat svet investicija i ulaganja. Ja sam probala pre 2 godine da uvrstim u naš porodični budžet sistem 50-30-20, međutim nisam uspevala u tome, bila sam strašno frustrirana i ljuta na sebe kako ja neko ko je iz te struke ne uspevam to da uradim. Zapravo u moje porodici su troškovi bili na te osnovne potrepštine otprilike oko 80%, od naših prihoda je odlazilo na to što je bilo nenormalno, to je trebalo iskontrolisati, a 20% je odlazilo na zabavu, gluposti neke naše, prohteve, ništa nije odlazilo ni na štednju ni na investicije. Znači, i nemoguće je bilo takav, znači pod takvim stilom života uvesti se u taj sistem 50-30-20. Zato sam sama razvila sebi tabelu 65, 20, 15, gde 65% odlazi na osnovne moje troškove, pojasnit ću vam sve do detalja šta tu ide u 65, u 20% odlazi deo koji ja zovem želje, zabava, luksuz, da tako kažem, a 15% mi odlazi na štednju i investicije i što ja kažem na našu budućnost, na porodično, ajde da kažem, budućnost moje porodice. Tu tabelu vam poklanjam svima besplatno. Znači, kogod želi, pišite mi, ostavit ću podatke dole, možete na mail, možete na Instagram, ja vam je poklanjam, zato što ćete već u prvom mesecu da osetite benefit kada unesete ovaj raspodel i verovatno će mnogi od vas imati sliku i priliku mene, 80% odlazi na sve i svašta, a 20% na zabavu i gluposti, a 0 na štednju, ali nema veze, vrlo ćete se brzo ukrotiti, jako će vam biti lako da upravljate vašim finansijama. Pa da krenemo. Ajde sada da vam razjasnim šta ide u koju kolonu. Znači, u kolonu od 65% idu najosnovnije stvari, to je ono što smo u obavezi svakog meseca da platimo, što ne može da se preskače, znači svi računi, hrana, troškovi oko dece, škole, rate neke za ekskurziju, treninzi za njih koje imamo, znači bukvalno sve osnovne obaveze koje imamo, telefoni, rate neke, kredite, sve to ide u tih 65%. U 20% ide deo koji, ja to kažem, zabava i želje. Zašto? Zato što tu sam uključila kupovine, recimo garderobe, luksuznije kozmetike, pokloni neki, putovanja, mini putovanja, izlasci u kafiće, restorane, bioskopi, pozorišta, znači tu treba da odlazi 20% naših prihoda, a 15% nam je za štednju, koja pre svega treba da postoji štednja za hitne slučajeve, za kišne dane, što bi se reklo, ja ne volim da kažem za crne dane, ali svakom se nekada desi neki kvar, mini havarija, da treba odjednom da uleti s nekim novcem, tu morate imati štednju u iznosu 3 do 6 porodi nekih, hajde da kažem, prosečnih plata. U tih 15% može da vam odlazi neka oročena štednja, osiguranje, nešto što recimo štedite za možda da kupite stan ili nekretninu pa štedite za učešće, možda štedite za neko ozbiljnije, neko dalje luksuznije putovanje, znači
tu treba da odlazi tih 15%. Naravno, ukoliko ste sada u dugu i sad vi već različate kakva Biljana, kakva crna štednja, ja sam u debelom minusu, onda tih 15% koji treba da ide na štednju vama će da služi za izdvajanje i prevremenu, odnosno delimičnu otplatu duga, kasnije ako uspete i prevremenu otplatu duga. Ja sam vam inače detaljno to sve objasnila u mom PDF priručniku o upravljanju ličnim finansijama, ja to zovem bukvalno masterclass za lične finansije, stvarno sam napravila master print 1, što objašnjavam sve o pojmovima o kojima danas mnogi ljudi prosto nemate informaciju ili vam nisu jasni. Ja sam se potrudila da kažem onako na našem laičkom jeziku, da vam sve te neke ekonomske termine bukvalno prevedem. Pričam i o štednji i o investicijama i ulaganjima, o dodatnom poslovanju, o troškovima, o preraspodeli pravilnoj, objašnjavam i tu tabelu. Ako želite taj priručnik možete da poručite, on košta 15 eura, svega 15 eura, ali je ne mogu reći da je preobiman, jako puno korisnih informacija sam tu stavila, namerno sam tu cenu postavila, zato što želim da bukvalno svaka porodica može sebi da priušti da ga za 15 eura dobije i da sebi unapredi svoje finansije, svoj porodični budžet već u prvom mesecu. Ajde da vam pojednostavim svima primer, znači te moje Excel tabele. Ako imate prihod od 1000 eura, kako ćete ga raspodeliti ispram te tabele? Znači 650 eura vam odlazi na najosnovnije potrebe, 200 eura odlazi na zabavu, izlaske, kafiće, restorane, mini neka vikend putovanja ili možda skupljate za neko letovanje, nešto, a 150 eura vam odlazi na štednju ili na neke investicije i tako svakog meseca. Sad da uzmemo osobu koja kad date 1000 eura, nema pojma šta će s tim da uradi. Evo, ja sam vam sad odmah raspodelila kako možete i zamislite da to radite iz meseca u mesec. Znači, svakog meseca iz početka popunjavate tabelu, iz početka planirate i vidjet ćete gde vam beži troškovi. Recimo, u mojoj porodici je konkretno jako puno odlazilo na poklone, na rođendanske poklone, na Netflix, Spotify, razne neke aplikacije, igrice. Ja već u radu sa svojim klijentima na isto nailazim, znači ljudi se žale, isto mi pričaju otprilike između 100 i 150 eura nepotrebno odlazi na neke gluposti i bukvalno kada to vidite gde je sečete i onda tih 100-150 eura odmah prebacite ovamo na štednju. Mnoge porodice nemaju, ono što bi ja rekla, štednju za kišne dane, trudite se prvo to da napravite, znate koliko ćete biti ponosni na sebe i sigurni u sebe samo kada to pređete. Ali još nešto da vam kažem kod ove tabele, znači pogotovo mi koji imamo decu, jako nam lako klize troškovi. Te, mama daj za ovo, treba mi za likovno, sad mi treba za sekciju iz biologije, sad ne znam, pravimo neki projekat i to sve deluje da je tako nešto jeftino, odu kod Kineza da kupe, mi to ništa ne ubeležimo. To na mesečnom nivou nekada zna biti baš ozbiljna para. Zato sam stavila tu Excel tabelu i to unesete. I džeparac, ja sam u prethodne nedelje pričala o dečijem džeparcu, o tome, pogledajte obavezno taj video, i taj džeparac čak koji dajete deci, užinu, sve te stvari, sve to stavljate u tabelu, nema šanse da vam ništa promakne. Jako će vam poslužiti, meni je probala sam s tih 50, 30, 20, apsolutno kod nas nemoguće, pogotovo gde je niži prihod, gde su niža primanja, kod nas je ljudi hrana izuzetno skupa i nekada, ja imam klijente gde bukvalno stvarno po 90% prihoda odlazi na račune i na hranu, jer imaju niska primanja, ali tu je vreme da se uvede znači dodatni posao. Tu se ne može samo razmišljati o skraćivanju troškova, tu se mora misliti o dodatnom poslu. Evo, o tome sam detaljno izdetaljisala u tom svom PDF priručniku. Ako nemate ideje, nalazite se u nekoj teškoj situaciji, stvarno je vreme onda, tu ću vam dati 1001 ideju, znači poručite taj priručnik, zlata je vrijedan. I rekla sam na početku videa da ću pričati i o uverenjima. Zašto je ovo važno? Zato što ako mi nismo svesni svojih loših navika, ako ne znamo zašto konstantno ponavljamo iste radnje, mi pre svega ne možemo pomoći sebi, a još manje svoje deci. Sami se zapitajte da li je s vama sve u redu ako vi svakog meseca završavate isto, svaku godinu završavate isto, ne ostvarujete svoje finansijske ciljeve. Pričala sam s početka meseca, imate video o finansijskim ciljevima i gde najviše grešimo, zašto ih ne ispunjavamo uopšte. Sve to ima veze s našim uverenjima. Ne možemo da krivimo ni naše roditelje, ni bake, deke,
bake, deke. Zašto? Zato što smo mi potekli sa Balkana, sa jednog, što bi ja rekla, turbulentnog Balkana, gde se svašta izdešavalo i mi smo, u nama je utkano, u našim genima je uvučen strah od života, od uživanja, zato da kažem, nemoj se previše smeti, desit će ti se nešto ružno. Strah od imanja puno novca. Ja imam ljude koji se plaše novca, znači, oni, da im sad kažem, recimo, evo sad da dobiješ, ne znam, poklonim ti 500.000 eura, šta bi s tim? Znači, njih prođe jeza, oni ne žele da imaju puno novca, jer ne znaju šta bi s njim. Nisu naučeni da to, zašto? Zato što su učeni da novac imaju loši ljudi, da novac donosi jedno veliko zlo, donosi brigu, muku, lopove, loše prijatelje, lažne prijatelje. Tačno je, toga ima, ali ima i ove druge strane. Jednostavno nismo naučili da to promenimo, nismo ni učeni da gledamo ni da potražimo neka druga rešenja, da vidimo kako drugi ljudi lepo žive sa novcem, da im novac im služi zaista kao pravi alat, da uživaju u životu kao jedno divno sredstvo, da im da sve ono što im treba. Ja sam to primetila kod sebe. Kod mene u porodici imamo tačno dve vrste ljudi, oni koji žive od danas do sutra i bukvalno su u fazonu sutra ne postoji i zato danas trošim i baš me briga šta će biti sutra, i ja sam bila jedna od tih. A imamo i one ljude koji samo štede, čuvaju za crne dane i nikad ne zna šta će biti, jer zaista kod nas je tako i bilo, nikad ne zna šta ćeš biti, ali zato taj isti novac ne ulažu ni u šta, znači ne umnožavaju ga, nisu spremni na investicije, ne raspituju se o njima, ne znaju da postoje i sigurna ulaganja, ne moraju biti uvek rizična ulaganja, znači kod nas je recimo bilo tako. Mi poučeni i koronom, evo najsvežije što smo imali mi kao generacija, i to moramo prosto da učimo našu decu, mi smo sada naučeni da mi ne možemo samo da živimo od jednog prihoda, od jednih primanja, da uvek mora da postoji plan B. Uvek su govorili nemoj ga imati, jer tako sam sebi uvek suzdiraš. Ne, mi moramo da imamo dodatne prihode, naročito ako želim nešto više da stvorim svoje deci. Ja sam spremila, baš vezano za uverenja, webinar, verovatno ste i videli, do sada pričam o tome i na Instagramu svom, 25. januara organizovala sam veliki webinar gde pričam o promeni balkanskih uverenja, ne samo da pričamo da ih spoznamo i prepoznamo, nego vam dajem konkretna rešenja i alate, dajem vam šta je meni pomoglo i šta pomaže i drugim ljudima, znači ne samo moje rešenja, nego vam dajem i neka druga rešenja tuđa, da ih lako i uspešno prevaziđete. Pretpostavljam da ako imate decu već koja su uzrasta preko 6 godina, onda ste sva ta uverenja koje već vi imate na sebe preneli na njih, ali da biste sad pomogli vašoj deci, i prvo morate pomoći sebi, da ih vi prepoznate, da ih krenete menjati, usvojite nove navike. Ja sam u priručniku pisala o potrebnom vremenu usvajanju navika, sve ću tu da vam pričam i na webinaru. I tek onda, kada usvojite nove navike, krenete da ih koristite, neki nove obrasce ponašanja uvedete, vaša deca će krenuti takođe vašim onda stopama. I nije kasno ni za vas, nije kasno ni za vašu decu, ovo vam govorim iz ličnog iskustva, jer sam ja relativno skoro, da kažem nekih 3-4 godine unazad se ozbiljno bavim ovim, iako sam odavno završila fakultet ekonomije, iako sam odavno završila sa bankarstvom, 10 godina sam tamo bila, ali ne bavim se više dugo tim, međutim ja sam uz svo svoje znanje u praksi živela potpuno jedan drugačiji život i verujem da ima puno vas kao što sam ja, ali znajte da se to može i tekako promeniti kad imate volju i kad ste svesni da sebi priznate neke stvari. Nema ni na koga da se ljutimo, nikoga ne krivimo, ni sebe, jer smo mi puno toga radili nesvesno. Puno toga, znači ja sam jedan teški bila impulsivni kupac i pričat ću vam na webinaru, naravno, svoju ličnu priču potpuno otvoreno, zašto sam to radila, šta je stajalo u pozadini iza svega toga, potpuno nesvesno, ali ja na kraju meseca, bez obzira što sam čak sve više i više prihoda imala, ja sam uvek završavala na kraju isto. Ja pretpostavljam da se mnogim od vas to dešava, neki čak ne završavaju na nuli, nego budu u minusu, koriste kreditnu karticu, imaju kredite i tako dalje. Tako da, ako želite dublje da zađete u vaše uverenje, evo ja pravim 25. januara u 19 sati, to će biti subota uveče, kad manje više svi možemo, 90 minuta, traje podeljenje u 3 segmenta, prijavite se, on košta 30 eura, imate dole mail, možete da pišete i na Instagram, daću vam instrukcije za uplatu, rezervišite sebi vaše mesto, prijave su mi odavno već krenule i mnogi žele da dođu, možete mi odmah i na mailu postavljati sva već sada vaša pitanja, pa ću vam ih odgovoriti na webinaru, kako god želite, ali za sada, za početak,
Dovoljno što imate ova moja videa svakog četvrtka, preuzmite Excel tabelu, to vas molim, unesite vaše prihode, raspodelite troškove, već puno toga ćete uraditi samo sa tom Excel tabelom i samo sa gledanjem već par mojih videa potpuno besplatno, vi ćete moći već polako da menjate svest o tome gde ste grešili i da lakše upravljate vašim ličnim finansijama i vašim porodičnim budžetom. A mi se vidimo već sledećeg četvrtka u novom videu koji je mnogo zanimljiv. Pričam vam o tome šta je to FQ, odnosno učim vas šta je to finansijska inteligencija, kako da je steknete ako je nemate, to je veština koja se jako lako uči, može da se usvoji, da budete ozbiljno finansijsko inteligentna osoba. Tako da vidimo se sledećeg četvrtka. Sve vas ljubim, ajde, ćao!